Dobar dan. Jesi, kasnije si je. Kad mi uradim sve zadatke. Kaže, vlada možda ne može da naći. Ne, ne mogu, kako to je moj pravo. Aj, jel da? Što sam je tu batom? Pričam ja njemu, nego on počeo priča, ide starim putem. Što ide starim putem, ja kažem ja autoputem i direktno. Da, pa došao. Posle skretanja za, za... Zemun park i onaj, Zemun polje. Ma, Zemun polje, ja kažem sljedeći semafor, skrenuo desno i bukvalno pravo vamo dolazi. A on vamo pa ne vedo. Stefan Narod. Današnja ovaj. Gospodja na... Robi. Pa i te oči ti neće, išla je opet odgovarala, pa ja ne znam šta je radiš. A što? I ona je malo neozbiljna. Dobije terapiju, onda šta je, ja regulišu ti kada je kad. To ne znam, da li on utiču na ovaj... Znači ja... Ne smeta za sunce. Ja ništa ne vidim. Ja vrtim kameru. Stvarno. Pa šta sam snimio, snimio. Stvarno si dobar. Ništa živo ne vidim. Ma sinac mi i kumovi bili i drugar i gledali utakmicu, malo se... Smo legli, a... Ubili me sa duvanom. Vamo kuma, vamo ovaj... Ama sakraš. Naročito u kući, u kući gdje se ne pušu. Inače, oni koji žive u kući. Puši, ali ne smije u kući, nego na terasi. Ja pušim na terasi. Moja svekrva, 90 godina, ona puši. I onda smo i u njenu sobu ne puši. Ali to smrdi celu kuću, ne može. Osjeti se. To ljudi... Mi joj uporno govorimo kako to nije sad neka dobra. Ona kaže, to ne može ona biti sada. I stvarno, ružno je baba 90 godina. Ako nije do sad, ali ako nije ona do sad. Da. To fič? Sutra je ni na nebu, ni na zemlji. Meni pritisak kriči bio. Prekriči car, kad se neće kupiti. 160, 80. Na dnebu to je. Napumpala si, što kaže. Na čkoj bazi. Nema drugog razloga. Ne, onda ti bude sve jedno, ali ne mora to da znaš. Šta god sve jedno. Znači, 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 brže, idi! Znači, znači, nešto. Mislim, kako taj može da je urolog. To ima ovako reći. Od mame. Da. Kako možeš na osnovu toga? Na ovom vremenu.
Znate, ja zna. Kako ne bi zabolao. Kako te ne bi zabolao glava. Meni to je nepojmljivo. Kako moje majke. Ona čačka. Kad joj kaže nije ništa. Nije to. To je moja. Bože. Da. Znači da je ona kaže nešto. Prva malo! Jeste jako teško, ali dobro, vidjet će se. Niko! Pa da, ali dio ti se čeka. To je neki novi, pa ne igraju, nema bane. Nije bio ni na prošlo. Bio je na prošlo igrao. Ušao u drugo kolo. Nema bane, ni ovi 11 nece, nece, da, nece malo, nema i bane. Pa ne znam nešto. Nema pojma, ovo je, pa ovo rekao, ja. Nece je imao prošle nedelje temperaturu. Da, a ovo je, možda... a bane, valjda, ne, i bane, te nema i onog vuje, nema. Da, vuja je otišao da orezuje maline. Tako sam dobro razumeo, tako nešto. Pa šta će dete da radi? Znači, on je, pa živi je to. Kako ne živi on, mislim, roditelj. U Ivanjicu, kaže, otišao. Da, znam. Išao je on jedno, dva puta sa mnom. Redko kad sam ja njih vozio, pa je vuja išao s nama. Lazo, trojka! On je nervan, ali je lepo trava. Ovaj 11. se posljednji put igrao u Rupi, ono i na Novom Beogradu. Kako smo bili. Kad se povredio. Da. Kad se bio povredio i ja da postoji. Ulazili su prošle nedelje ono, u drugom poluvremenu. Zušli i oni ovaj 11. i 10. Makreno ušao u kola i sjetim se da nisam... Nisam šarano, Makreno. Bacio ga, daj loptu. Sam ga okrenuo u pacu. Aha. Dobar centar. Korna.
gdje ima da se kupi ova štuka? A ovo je, na, šta gdje ima štuka? Ne, gledajte. Ima, znači ovo je šaran, ovo je šaran divljak. Vlada je taj tvoj imenjak. Ovaj, drugar mi je ovaj, išao je iz Novog Sada, sad u Banovcima, imam ja telefon od tog tipa. Ja tipa ima svežu ribu kući prodaje. Štuka, šaran, smuđ. Nema na pijac. Kod njega ima. Ona iznosi na pijac. Samo pozove se telefonom šta imaš, kad ćeš imati. Imaš, a ja se uvijek setim kući, a kad sam na poslu, a gdje poludim, gdje ovo si vidio. A pa želo da te štuke i do 20 kila. Pa dobro, to je veliko, to je preveliko. To je preveliko. Mislim, ne, ja juče čitao o štuki na netu, ovaj, pa kažem mogu da rastu do 20-30 kilograma i ne znam do, koliko je to, metri i po, dva koliko je duže. Ne, štuka je ekstra. Kaže da ima najviše vitamina D. Ja imam nedostatak vitamina D. Hajde! Oni doktor ovaj kaže samo suh, on je najbolji. Najbolji. Ništa dobro da znam. Pa jako ovaj... Uzimate... Hoću. Evo sad, znači juče me zove. Kaže, jesi raspoložen, kaže da sutra spremiš. Čekaj, ja kajem gospodine. Juče mi keme ćale dolazili kada me obiću. Dupne puta. Briga je. Pa nije, ja kažem lepo uzmete mi ceo dan. I dok sam ih pokupio gore na Banovu brdu, dok sam ih pokupio, pošto taj 512, okreće kod grada. Hvalno 50 metara od grada. Dođe do zadnje stanice, do Banovog brda, do okretnice, ja tu dođem pokupiti. Tim dole, isto tako, nas. I koji sad ti nije uzeli cijeda? Najgore mi je. Ona, voli da pošetamo i... Kaže, Stefan, pa ti nemaš, kaže, popodne. Mi je samo da kažeš kad će ručan, kad ću da jedem, a ko će da spremi ručan. Jeste, to je tako. Jeste, onda učiti. Pa ja kažem, mi nemamo vremena ni za prijatelje, ni za rodinu. Kad radim, da se štiti to. Preko nedelje imaš obaveze. Jeste. Hoćemo ja da izgledam na prošle ponovače. Čuka! Čuka! Ej, ja sad to... Ajde, ono stvarno... Mi se i poredko dolazi. Ajde, uvijek kad je nešto... Bravo, neki povod, onda uvijek doći. Da grešim dušu. Ali dobro. Ej, mlađo! Dobro ispada. Samo ti ne ojdi. O, Bože, Meri, pa kad je neravan trener, kad ga ne poznaje, lopta se u njih. Zašto sam, o! Igraj tako! E, za kola! Zadi! Hvala, gdje je linija? Čuka! Lako, levo imaš, levo imaš. Filja! Dobra lopta! A, dobro je, lepo je hteo. Zađi, pa to! Pa ne znam, ne čekaš da se namesti. Joko, čut, Joko! Bez priče! Joka, bez priče, Joka! Ima nas bez priče, igraj! Gori se gore, ide gore, nadalje. Malo ih je. Evo ti pomaže! Stefane! Kao će jednom da pogodi loptu? Sreća da nema Marija. Odmah.
odmah bi rekao Marija. Inače sve. Što smo izrezali za gol, onaj autogol. A ono što... Filip što ovaj naputo Fić. Kaže Filip, morao sam da ga probudim zaspo, kaže na gol. A da. A de. Marko igra! Zađi sada! Ja sam onu prijateljsku dio 3-0 izbombardovali ove, znaš kako su igrali? Kao pokonci. Ne, pa i ovo su prošle nedje igrali fenomen. Mislim, jesu ovi slabi, okej, okay, ali su stvarno oni igrali, znači, povezano, lepo, akcije. Par sekundi dao gol, ali nisam... A vlada napiše Bane. Pa da, ne, ja nisam uopšte vidio da je Filip dao gol. Ja tek posle kad sam ga pitao na kraju, pa je stirao, kaže jasno, ja nisam ne vidio. A mi sam ono što je ono, zamanje što sam počeo da snimam, znači, ja ono još gledam, orijentiše sam gde sam. Pazi, Vlado, to da je Vesna rekla. Razumem. A vi, majka mora da vidi. Kako vi imate sad oko, mislim je sada za mjesec dana, oko praznika i... To mi je ništa. U utorak i petak. Mira ne radi. A ja mogu bukvalno skoro kako hoću. I mogu i ne moram. Smo gledali, ajde, uskresni, ne ide. Tu smo oko 3 dana i obično prijatelji ovi izvesu. Oni bače kupe. Tako, njihov rodbinu i onda tu smo i mi. Od početka tako. Verovatno će to tako biti i ako ne bude opet svejedno. Ma i oni imaju problema u prijatelje majke na Kalanštanu. Dementna je sad krenula, mislim, šouar, ne smije da je ostane. A njoj je non stop zima, non stop je hladno, a tamo da odu u Bačevac, pa verovatno će biti toplo za mjesec dana. Pa bit će. Odmah posle Uskrsa trebali bi da idemo. Poslali smo mail. Da ga pita. I to dvojice još, možda bi rekao, hoće da šutne i... Ma ne, vidi da mu ide na glavu, što čelom on je na bude temelju. Poslali smo... Kako se te temelju? U Maku. Kad idemo, četiri dana. Pošto nam se tu kači i 27. nam je godišnica i tako. To smo ili ako ne odemo kada je slatenje, onda odemo do 1. maja, sad se to naslagalo dana i dana. More. Potreba može da nam odgovori. Pa možda se vidi. Pa idemo kroz Segedin. Mi ćemo biti na Pauzi. Godinu. Da, pa da sva neka godina za Segedin. Kad idete? Koji datum? Pa ono pretim petak. Pozorovatno vikend za prvi, ono posle 1. maja. Ono treći. A taj vikend? Da. Treći, četvrti, pet. Utorak, sreda, četvrta, petak. Mi smo do petka na
u petak uveče, recimo, kući dolazi. Da, da, mi ćemo vjerojatno u petak popodne ići. Da, stižete. Pa da, na Paliću. Ja sam davno bio na Paliću. Pa ništa onda po povratku. Mnogo davno. Vidimo se na kafi na Paliću. Možemo se dogovoriti što kažeš. Hvala Bogu. Jel imate smještaj samo i... Mislim i... Sve, pansion. Da, da, tako. Pa nema ovo kod Mađara, je to glupo. Da. A bili ste milijon puta. Ovo je divan, divan smještaj. Toplo, rekao še 23 će biti, nešto mnogo toplo. Dobro, nešto je toplo na suncu, kad staneš u hladovinu, osjeća se žica hladnoće, nije baš... Iskodveni sve ovo i noć, joj, muka cijele nedelje u krevetu. Joj, Boga mi dobro je to prošlo, moglo je biti. Pa uveš. Ma, i to mi treba. Moj otak jučer stao i pričao, nije smeo da priča. I bio ovako. 2-3 metra ovako, nego što je sudija od mene. Kaže, kako je to puklo? A na zemlju, kao na zemlju, tako, šarena trava. Na ovaj deo, taj deo, znači mi je ništa, ruke, i noga, ništa, glava, ništa, samo na to. Znači, taj dan, sovi. Tipično ovaj, isto urgentno. Kaže, evo, skoro rođendan, ja kažem, evo, ja to idem u julu, kaže, ovo kaže, da uzmete, kaže, da spojite. Tako? Ovaj, pa bilo je sreće. Pa nije neki, ispod plaća. Zveze uzme, u Sremčici uvek je, u sred leta, 35 stupnjeva, uvek, uvek, uvek ovako. I palio neki koro, šta je, ono uvati, znači, kako su naši placevi ovako, ispod, ovaj, uhvati tu njivu. Što je uhvatilo njivu? Što je uzeliko ušlo? Počelo i duva na drugu stranu. I duva na drugu stranu. Ovaj, ima šum. Ja sam bukvalno bio skoro na vrhu. Ja kao da se proknem, da vidim ovako od granja, da vidim dokle je došla vatra. I kad mi se ono opikne, nije kamera snimila. Bravo, dobra. Šta je sljedeće nedelje derbi? Je sljedeće nedelje? Da. Pa da, ovo je sigurno kažnjeni, dva igrača im. Jedan igra 6 mjeseci zabranjen, drugi 9 mjeseci zabranjen. I to oba dva napadača. A još nije rezultat regulisan. I kažnjeni su novčano, ali rezultat još nije registrovan. Još nema odluke. Ovaj, ko minutu je to bilo? Za ustavno vreme? Za ustavno vreme. A, realno je da, mislim, da bude gol, znači prizna da bude jedan. Ne, nije uopšte izveden penal, koliko sam ja sad. A, pa ne, nije uopšte izveden onda penal. Onda mora i da izgubi. Da, da, nije izveden penal. Onda mora i da izgubi. On je svirao penal i kad je svirao penal, onda je nastao haos. Da. I nije ni izveden penal. Bez vez, pa bez vez. Bez potrebe.
treće prebacivanje želim. Pošto mu nije išlo noge, na kraju... To si treba odmah da uredi. Hvala, hvala ova dvojica, Buja. Da. Buja po desnoj strani, Beškar. Ovo je mali po levoj, brzije. I Bane isto. Ovo je mali odličan, ovo mi da znači, gledao sam tu prijateljsku. Ne da je, znači ta tri gola, jedan je dao, Max je druga dva dao. Ovaj, znači, sva tri njegova gola. Hvala! Nema ofsajda, kakav ofsajd, bre. Rano je dao, bre, rano si dao, čovječe, sačekaš još malo. Šta je ovo? Auto, auto. Ajde, bre, šeta vam se lopta po golini. Ne, ne. Vidi gde se zakačilo. Mnogo se priča, mnogo se... A nervozni zato što nije dali gol. Da. Nervozni zato što nije dali gol i sad... I ovaj, sad to može sve da ode u kontra, u kontrasmeru. Ajde, bre! Da daju u opere da se smije. Pa imali smo izgledali šanse i... Skoro da
treba ni da se zaleće, da skoče. Viš gde ga napuca i... Dobar šut. Gde ga napuca i... Dobar šut. Lepo muze loptu i napuca ovo. Tako i ide, 4-5 šansi, kad propustite jedna kontra, polu kontra. Bože, kako? Ajde uđi, bre. Kako, dečko, nema osjećaja. Ja ne mogu da verujem. Smir, smir. Mani, loše igraju lepo. Vlade su svoje mogućnosti, bore se. Ajde bre, šutnije bre, jebe mi mate. Vidi kako je. Bravo. Halo, izbaci loptu, bre. Sad je podigo. Ja. Ja. A vamo Arlauka. Vidi. Tačno sam video. Da uradi, crni čoveče. Tačno sam video kako će da uspustiti. On stoji ček. Ide prema lopte. Da je vata u letu, on čeka da padne. Ne ide tu malo... Stvarno, znaju i tehniku i znaju igre. Kad dođu, što se prilagode na ovakve terene. Mlađa, uvati mlađa, svaki čas je. Dobro, mlađa je dobro. Mlađa, ti će ovdje, gledaj. Pa što ovo radi? Ne znam šta radi. Sla... Promašio je loptu, ovaj sklonio loptu. Dobro. E, namjerno išao na nogu. Bez noga. Čekate. Gazi ga! Kako znači dva igrača? Lopta! Pa, ovo konkretno u napadu. Veli, verujete. Šest dana nisam mogao da se... Ide strela! Da kisnem, nisam da kisnem. Ja kažem da je dobro, pa vam reći bili na moru, ja dobio ne protekciju. Ja mislim da je to da se napočeo. Znači to je gol. Šta te bilo? Puno. Kad pomožemo ovako nam, ajde ovdje, beži desno. Ovo je infekcija odmah. Idi gore, idi gore. To nisam nikada, kad mi poslali naši rođaci. Crveni, bre! Crveni, to je crveni. To je crveni. Zbaga ovaj. A šta on hoće sad? Ne razumijem šta hoće. Mislim, sad nije jasno. Šta nije
nije faul. Nije bio zadnji. Jedan nije bio poslednji čovjek, da. Nije bio, bio još jedan. Mislim, jedan to bio. Tako da ima to što je vodi. Morsko vodi, tamo je bakterija. Neko ništa, neko da vodi. Kad smo išli kod vodi, nikad. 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 Znači, to je tako i bol. Nagli pokret. To je bol. Ali neće da ti priča kod kog lekara je išla. To je najvažniji deo priče. Pusti ti to infekciju. Jel tako? Ma i... A to! Ja sam je zezno, ako si je kojka želela, sa srce ovo ti prilika je. Ne da su me, znači cijelo vreme oni su meni uzezali kad prolazimo, hoćeš kod tvojeg ljubimca. Ovo je dobar što. A pazi, agencija, u stvari on je lekar za sve agencije tu u Sartiju. Da. A to u Sartiju? U Sartiju, a. Gledaj ovo. Gledaj ovo. Pa namerno su to lopte. Ne svetam šta će. Sada da zaustavi akciju. Da. Daj mu liniju, nemoj da vučeš, bej, bej, peti graca. Hajde, vazi, ovo špi. Idi, idi do kraja su liniju. Pa nisu navalili do svoji novo stavu. Ode na put. Ode na put. Dobro, polako, polako. Ma, će to da zagrati. Sumnjam, jaka za lopta, jaka. Ne, digo je odmah. Digo je odmah, ovaj ne vidi. Digo, nego ovaj ne vidi da glavni. Digo je on odmah. Nije on zapasni. Nego je glavni nije... Trebao je da pogleda, mislim. Dobro, i oni su mladi. Možda ne iskusi. Ne smiješ minuti. Utakmica je skratila 10 minuta. Šta? Tražili su da skrate 10 minuta utakmicu prošle nedelje. Ovo 10 minuta, pa da, pa 10 je kao, dosta je bilo. Šta ćemo? Da li ja odjednom, prvo je zakasnilo, bilo drugo poluvreme. Da, pa nije ni 35 minuta nije bilo drugo poluvreme. Ja, tako? Ni 35 minuta. Evo lopta, sudija. Koma! Evo Max, ima druga! Druga! Druga, bre, Max, jaaa. Ma da je bar pogodio gol. Mislim, ne onda šutio. Malo, malo, čekaj, jeve. Nemoj!
Alo! Gledaj, tačno gde je pao, gde se otkotrlju, tu je. I sad ovo mi neće da dođe. Pa da, ne. Mi pamtimo, ej. Ma je fini, to je, ovo je toliko prosto dati gol odavde. Dobro, ne mora preko živog zida. Čak i da ide i golman na samo živi zid mnogo blizu. Živi zid je mnogo blizu. Mnogo blizu, bar meni deo. Evo. To ne može tako za lopta. Tako slab, slaba lopta. Da, da. Treba je fino. Dobro, Vesna, moramo malo. A da, misliš da je moja žena bolja? Ništa. Ona ne bi to tako rekla. A ne daj Bože ovako. Beži gore, beži spis, da idite bre. To je kad diži lopu. Ja nemoj baš da slušaš sve što ti publika kaže. Sada je počela, nazvala kralu liste, sa Sofija Šovu. Diži na Beleđu, brate, diži preko zadnje linije. Majko, ništa. Tako. Ajmo! Ajde! Sam, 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 neki še! Sve ne, sve ne, sve. Ali sve. Ja ću to napred! E, ti! Ne na kome, ne na kome, ne može sam. Ne, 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 Dajte loptu bre, šta je graditi bre svim? Kraj treba. Prošlo je pa skoro dva minuta. Dobro, bilo je ovaj prekid. Bilo je prekid. Te lopta izađe, te... Evo ga! Niko loptu delate. Čekaj. Kurni mu! Maj, sudija bre, puši bre, kurac više bre, jebate, šta smo to? Majstore, pomeri je sad, ako nisi prelali vas kurac, je! Ajde. Gol! Da. Krenuo i kad je video da neće među njih, polako krenuo nazad. Samo njegov gol. Ovaj, Petić. Ne, ne, Petić. Ovaj. Galović. Kako? Galović. Jedan jedne nedelje kad je bilo u prvi deo prvenstva. Uzima sam žurnalsko svaki dan. Ne, ja mislim da ne izlazi to nije. Ne izlazi? Ne znam, ja mislim. Ne, ne, ne. E, sad si tiro, pusti kura. Tako, sad bitno što je on produžio. Da, da, ne produžio.